Zahvaljujući donaciji preduzeća za puteve od preko 1.100.000 dinara gradi se još jedan parking u krugu Novopazarske opšte bolnice. Direktor te zdravstvene ustanove dr. Meho Mahmutović kaže da je donacija veoma važna i da je to ono što je pored ostalog falilo toj bolnici više parking prostora. Da se zahvalim socijalno odgovornoj i društveno odgovornoj kompaniji AD Putevi Novi Pazar. Ovde je direktor gospodin Aleksandar Grbović koji je sa svojom firmom rešio da donira jedan parking prostor ovde za našu bolnicu. Vidite sami kad ulazite koliko je vozila na ovim našim saobraćajnicama i to nama otežava funkcionisanje, otežava i prolazak hitne službe i prolazak drugih vozila, pacijenata koji dolaze da se pregledaju ovde i to je nama zaista bilo veoma, veoma potrebno. Mi smo prilike pre nekih možda dva meseca na jednom sastanku pričali sa gospodinom Grbovićem o ovim našim problemima i zaista mene obradovalo kad je on pre desetak dana pozvao telefonom i rekao da će da nam ovo doniraju i da nam asfaltiraju i to zaista za ovu bolnicu znači. To je samo još jedan primer dobre prakse da privrednici iz ovog grada i opšta bolnica zajedno mogu da daju izvanredne rezultate za dobrobit naših pacijenata. Opšta bolnica u Pazaru je veoma bitna ustanova za ceo grad i za ceo region, a bitna je i za naše preduzeće, jer 40% naših radnika koristi i njihovi članovi porodice koriste usluge bolnice. I mi smo se iz tog razloga i odlučili da pomognemo koliko možemo bolnici u Pazaru, smatrajući da će od te naše pomoći korist imati i građani Pazara, i građani Tutina, i Sjenice, i svi oni koji dolaze ovde, naravno i naši zaposleni, i da deo toga što mi zaradimo pomognemo nekome. Mi smo sve vreme vanrednog stanja radili. Nijedan radnik u našem preduzeću nije dobio otkaz za sve vreme vanrednog stanja i nastavljamo i dalje da radimo. Imali smo sreću da smo imali samo jednog zaposlenog pozitivnog za sve vreme vanrednog stanja i taj je bio u COVID bolnici ovde u Pazaru. Lakši je slučaj, danas dan je zdravo i dobro. I mi na ovaj način da pomognemo koliko možemo i da poželimo da svi budu zdravi ovde i da što manje ima posla Meho i njegove kolege. Ujedno da se zahvalim svim medicinskim radnicima na svemu što su radili za sve građane ovog regiona, naravno i za moje zaposlene.